MUP kupuje najbolje ruske helikoptere, Kamovi spremni da se vinu na srpskom nebu. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin izjavio je da C sektor MUP, a za vanredne situacije uskoro kupiti 2 specijalizovana protivpožarna helikoptera. Vulin je u Skupštini Srbije rekao da su u pitanju Kamovi helikopteri koji su najbolji na svetu, saopštio je MUP. Kada je u pitanju borba protiv katastrofa, bicemo najopremljeniji u regionu, hocemo i moci cemo da pomognemo celom regionu, rekao je on. Vulin je istakao da je sporazum o saradnji u oblasti zaštite od katastrofa sa Austrijom od velikog značaja. Srbija je prošlog leta imala više od 1000 požara na otvorenom, ali zahvaljujući radu sektora za vanredne situacije i dobrovoljnih vatrogasnih društava nijedan nije bio katastrofalan, rekao je on. Podsjetio je da je u Severnoj Makedoniji, u Republici Srpskoj, u Grčkoj bilo katastrofalnih požara i dodao da im je sektor za vanredne situacije pomogao na svim lokacijama. Takav sporazum postižemo i sa Austrijom, moci cemo jedni drugima da pomažemo, rekao je Vulin. On je još rekao da je predlog zakona o potvrđivanju memoranduma o razumevanju o vojnoj saradnji između vlada Srbije i Egipta odlična prilika da Egipat bude upoznat sa domaćom odbrambenom industrijom. Dodao je da je Egipat velika moćna zemlja sa izvanrednom vojskom koja kupuje mnogo na tržištu naoružanja. KAM je helikopter ruske proizvodnje. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.